17 je po redu, to već znate. Program smo komentarisali na našem prethodnom susretu i evo do sada program se održao u celosti, nadam se da će tako biti do kraja. Znači, imat ćemo tri večeri u Srpskom narodnom pozorištu, 9 izvođača tamo, svi koje smo naveli su i dalje na tom spisku, a sutra uveče imamo dva događaja. Jedan je taj koncert u Studio M svakako, a drugi je izložba koja će biti otvorena u holu u Srpskom narodnom pozorištu. Radi se o fotografijama, o drugom delu ili, kako mi to sad zovemo, prvih 16 godina. Autor tih fotografija je Aleksandar Plačkov, u dužem nizu godina oficijalni fotograf festivala, ovde prisutan. Tako da i njega možete tretirati kao deo programa, verovatno bi i on imao nešto da vam ili da nam kaže. Ova izložba koju vidite ovde bila je prošle godine u Srpskom narodnom pozorištu i sad računam da do 20. festivala, iako ima još nekoliko godina, ipak vreme brzo prolazi i da ćemo morati da imamo mnogo toga lepog što će podsjećati na vreme koje je iza tih 20 godina, pa eto, pošto nam drugo šta ne dozvoljava, budžet nam ne dozvoljava da radimo za sad neke druge stvari, počeli smo od fotografije i nadam se da će se sve do kraja lepo potrefiti, možda budemo imali neko CD izdanje, vidjet ćemo još oko toga. Ali ipak sam htela da vam kažem da mislimo o tome i da već radimo na tome. Možda bi trebalo i odgovoriti na ovo pitanje, zašto ima mlade publike? Pa pre svega Novi Sad je univerzitetski centar, pa tu nije nikakav problem da imamo mlade publike, imamo srednje škole, osnovne škole, imamo našu letnju jazz akademiju Novi Sad Dortmund, gde se prijavljuje sve više i sve mlađih polaznika ima. Ima ih i iz drugih gradova, kao što će biti iz drugih gradova u publici, čak i iz Podgorice će neko doći i tako, sad da vam o tome ne pričam, to možemo na kraju napraviti neki rezime, pa možemo svi zajedno videti u čemu smo uspeli, da li smo uspeli da ostvarimo potpunu ideju i sve ostalo. Ovogodišnji jazz festival je još jedan u nizu sa istom koncepcijom, verovatno ste primetili da se i na drugim festivalima pojavljaju neki elementi ove koncepcije, što nije naravno nikakav problem. Naprotiv, jako je lepo da se međusobno razumemo i da jedni od drugih nešto i preuzmemo, učimo, da se dogovaramo i eto, jako je lepo što u Novom Sadu imamo sad festival, a pre nekoliko dana je bio u Pančevu, pre toga u Beogradu i sad kada bi pobrojali taj kalendar festivala, a trebalo bi jednom da to uradimo, da znamo koliko i kad je koji festival u Srbiji, možemo videti da zaista postoji jazz publika, postoji to interesovanje i ja bih rekla da je jazz muzika već u onom delu koji ne pripada zabavi, već odavno ne pripada zabavi, nego pripada nečemu vrlo ozbiljnom, jednom ozbiljnom muzičkom polju, svetu i skoro ja bih rekla da su neke te stvari koje slušamo, neka muzika i neki izvođači, da su neka klasika, naravno u džezu, ali tu negde bismo mogli da ih svrstamo. Ja volim da pozovem mlade ljude koji prvi put ove godine izlaze u grad, koji su stasali da posećuju neke kulturne događaje i sami, da dođu na naš festival, da poslušaju tu muziku, da se nađu među tim velikim imenima, da prepoznaju šta je to svetska klasa i šta to mi radimo, šta se sve svira u Evropi kad je reč o džezu, jer mi ćemo i ove godine imati i naše muzičare na sceni i dobre muzičare iz Evrope i naravno imat ćemo i Sjedinjenih Američkih Država, jer bez toga ne znam kako bi izgledao džez festival, mada može i tako. Mi smo imali tu sreću da dobijemo podršku sa nekoliko strana. Glavni izvor finansiranja to je novac koji je stigao iz budžeta grada Novog Sada i bez toga se festival ne bi mogao ni održati. Izvesnu podršku imamo iz sekretarijata, pokrajinskog sekretarijata za kulturu i informisanje. Jako nas je podržala ambasada Sjedinjenih Američkih Država, u stvari ne festival, nego gostovanje umetnika, američkih umetnika na festivalu.
Jako je lepo što je ostvarena saradnja i sa Italijanskim institutom za kulturu, a kada je reč o ambasadi Turske, onda moram da kažem da je ambasada podržala umetnike koji dolaze otuda, to je ovaj trio, Selen Gulun trio koji će prvi zasvirati, i pomogli su u jednom delu oko troškova avionskih karata. Dakle, prvog dana Selen Gulun trio, Duško Gojković i Big Band RTS-a i Joy Calderazzo, pijanista iz Amerike. Drugog dana dve gošće iz Italije, Miona Deller i Carla Martoculi, duo, klavir i glas. Iza toga East West, jazz, orkestra, Twins, Dortmund, Rostov na Donu i Novi Sad. I dok mi sada pričamo, verovatno teče proba u Dortmundu, jer večeras u jednom klubu u domicilu sviraju koncert, taj bend svira koncert, među njima ima i pet muzičara iz Novog Sada. To su Žoltar Đelan, Fedor Ruškuc, Vukašin Mišković, Milena Jančurić, Adam Klem i, sam rekla pet, da, Žoltar Đelan, ne znam da sam rekla, dobro. Ako sam sve pobrojala, onda je sve u redu. I oni će doći već sutra u Novi Sad, tako da imate priliku da već od sutra uveče, pa preko sutra takođe, ako želite neke informacije i bliži kontakt sa dirigentima ovog orkestra, to su Andrej Mačnev i Uwe Plat. Tu će biti naravno i naši muzičari, mogu da govore o svom iskustvu i saradnji tamo i pripremama. To vam sad samo napominjem. Posle ovog nastupa čućemo Mariju Joao i pratit će je na klaviru Mario Laginja. I treće večeri imat ćemo na sceni Sandru Klem i Adams Family. Zatim će doći taj kvartet, na čelu kvarteta je Mark Turner, mlad saksofonista, ali već poznat i, mislim, šire, vrlo, na dobrom je putu da verovatno u jednom trenutku i sam postane ta velika zvezda, zvezda je već. I na kraju našeg glavnog programa čućemo jednu kombinaciju muzičara. Kevin Mahogany dolazi iz Sjedinjenih Američkih Država. Gašper Bertoncelj je sakupio grupu muzičara. Tu se nalaze muzičari iz Poljske i Slovenije i evo Kevin je sa njima. I to je predviđeno za kraj Novosadskog jazz festivala i to njegovog glavnog koncertnog programa. Jam session svako veče posle glavnog koncertnog programa. Tu ništa nismo menjali, imaćemo jednu radionicu koja će trajati 4 dana i tu će moći oni koji su zainteresovani da nešto više nauče o nemačkoj jazz sceni kao i o ruskoj, jer će ta predavanje te radionice držati muzičari iz East West European Jazz Orchestra Twins. Danas imamo ovde, samo da vas podsjetim, promociju knjige Tibora Nađa. A što se tiče ovog koncerta za sutra, to smo rekli, tu je ovaj Kvantno polje, sviraće još dva benda pored Kvantnog polja, Dharma, duo iz Subotice i Čubaka 4, Vladimir Samardžić i njegova tri prijatelja iz Hrvatske, takođe će nastupiti sutra u Studiju M.